Tradicionalni pirotski vašar i ove godine biće održan na lokaciji u Prisjanskom naselju. Danas su podeljene parcele zainteresovanim zakupcima. Prethodnih dana radnici javnog preduzeća Komunalac radili su vredno da završe sve poslove kako bi se vašar nesmetano održao. Sve radnje koje smo trebali da preduzmemo, normalno preduzete, su sve završene. Očekujemo još rezultate uzorkovanja vode. Ostalo je sve urađeno, deratizacija, dezinsekcija, priključak električne energije, struje. Dakle, sve je spremno. Evo danas ide podela ovih parcela, interesovanje onako kao i otprilike svake godine. Tako da očekujemo da vaš rad ima dobar broj posetilaca i da normalno protekne u nekom onako pristojnom redu, da nemamo nekih većih problema. Tako je bilo ranih godina. Ne vidim jedan razlog da i ove godine ne bude tako. Cene zakupa tezgine promenjene su u odnosu na prethodne godine. Među zakupcima ljudi iz Pirota, ali i drugih gradova Srbije. Radimo na Buvljaku, suprug radi, imamo i stare stvari i nove stvari. Šta prodajete? Pa garderobu uglavnom. Imamo i nove garderobe, imamo i staru garderobu. Kakvu posetu očekujete na vašaru? Pa, malo bolje nešto. Uspemo. Ja ne prodajem, nego pomažem drugarici. Prodajem mekike. Šta očekujete? Naravno, dobru zaradu, dobar provod, društveni život da nam bude bolji i eto. Nismo samo na vašaru da bi iskoristili iz ekonomske. Prodajem mekice, krofnice, pomfrit, palačinke, znači hrana je u pitanju. Očekujemo lepo vreme, veliku posećenost. Jeste prvi put ovde? Drugi put. Tradicionalni pirotski vašar zvanično počinje 28. avgusta, ali prve učesnike i goste treba očekivati već početkom naredne nedelje.